Prognozno-izveštajna služba zaštite bilja saopštila je na stručnoj konferenciji neophodne mere za zaštitu kukuruza od plamenca. Pojava i kretanje kukuruznog plamenca u Vojvodini zabrinjava ratare i ova služba im je od pomoći da sprovedu ni malo jednostavnu zaštitu. Da, zadovoljno sam odzivom ljudi, jer to znači da svi smo razumeli da imamo veliki problem i da nam je situacija takva da ga moramo zajedno rešavati. Ovde ima ljudi koji direktno rade na njivama u poljoprivrednoj proizvodnji, ima ljudi koji se bave selekcijom hibrida i sorata kukuruza, ima ljudi koji prenose savete i to je dobro što je takva jedna kombinacija jer svi imaju neku svoju ulogu. Prognozno-izveštajna služba ima i drugih puteva kojima dolazi do poljoprivrednog proizvođača, ali bilo je prirodno da se posle ove prve generacije kukuruznog plamenca, a pred drugu, napravi ipak jedan skup i skrene jedna jača pažnja sa jačim prisustvom svih vas iz medija, jer to onda naravno daleko se jače čuje. Šta je ovde još bitno? Bitno je da smo mi dali do sada dva signala za tretman, za suzbijanje kukuruznog plamenca i da je dobar deo ljudi zaista razume. Ali ima ljudi koji nisu osetili šta znači kukuruzni plamenac ili nisu dovoljno pažnje posvetili i bit će veliki problem u drugoj generaciji. Od momenta tretiranja, od načina tretiranja, s obzirom da se zna kakav je kukuruz, i od izbora insekticida. Mora se pažljivo rukovati sa izborom i sa primenom, jer mi imamo i dosta korisnih štetnih organizama koji jesu, jednim delom parazitiraju jajna legla i tako dalje, ali je ovo teška i velika ozbiljna tema. Znači, velika je odgovornost na svima koji se na neki način bavimo kukuruzom. I to je bio jedan od glavnih razloga sazivanja ovako velike konferencije. Jedna od tema na konferenciji bila je i izbor mehanizacije za suzbijanje kukuruznog plamenca u kukuruzu. Dakle, problem nije ni malo jednostavan. Izbor opcije je mali. Ali kombinacijom određenih, da kažem, određenih operacija, pogotovo ciljanjem prve generacije, moguće je značajno uticati na populaciju, s tim što vidimo da su i opcije sa navodnjavanjem takođe dosta, da kažem, dosta prihvatljive za one koji imaju navodnjavanje. Zatim tu su i prskalice sa visokim klirensom. U svakom slučaju to je, da kažem, kombinacija većih broja mera koja bi eventualno mogla dovesti do toga da se ova štetočina kontroliše u nekoj razumnoj meri. Iz razgovora sa poljoprivrednim proizvođačima i prema njihovim rečima, prisustvo kukuruznog plamenca je vidno i oni tvrde da će poslušati savete stručnjaka i da će udružiti se za kupovinu specijalnih visokoklirensnih prskalica.